Galerija Zvono, otvorena jedna izložba sinoć Revolucija. Da, Ugljaš. Evolucija. To je evolucija, pošto revolucije u stvari ne postoje. Jer revolucije s neke vremenske distance uopšte ne postoje. Samo su evolucije. I sad imate neke te možda ove prirodne revolucije koje se ove tsunami ili ne znam tako, koje menjaju tu svest. A revolucija ne postoji, pa je zato to neka evolucija, revolucija. To sve kaže Uglješa Vrcelj. Dakle, to je taj koji je otvorio tu izložbu. Je sada, s obzirom na to da si mašinski inženjer, nekako mašince, znaš da bije glas na nešto nisam. Da, glupi mašinci, to je takva, kako se zove, to je ali, dobro, mašinstvo, da, to mi možemo da kažemo o sebi. Ne, mašinstvo sam ja po vokaciji, to je jednostavno obrazovanje. Ja se dosta dugo bavim dizajnom, marketingom i umetnost praktično i odslikava tu neku način. U odnosu, dobro, to su sad česta bila pitanja kako jednostavno izraz je takav u odnosu na ono što imate. Da, ali znaš šta nam nije jasno? Da li si ti... A morate dođete malo u galeriju da vidite, pa će vam onda biti jasno. Ali znaš šta mene interesuje? Zašto si ti završio mašinstvo, odnosno upisao mašinstvo, imao drugu ljubav, jesi imao pritisak da moraš da se upišeš na mašinski fakultet? Ma ne, to je bilo jako davno. Sad smo skrenuli smo s teme. Mašinstvo je bilo jako davno i to je bilo relativno prirodno u tom trenutku da se završi, a ovo je sad nešto potpuno novo i mislim da ovo je neka promocija u stvari kulture i umetnosti i zato sam ja i ovde u stvari u nekoj želji da pozovem ljude da dođu. Šta danas znači biti multimedijalni umetnik? Pa danas, možda i ja to i ne znam. U stvari, to znači možda u ovome što ste vi rekli koristiti u stvari razne gedžete, fotoaparate, SMS, mobilne telefone. U stvari sve ono što je od tehnologije trenutno dostupno da se napravi jedan izraz, odnosno jedan izlaz koji bi umetnik želeo da izazove neku emociju kod posmatrača ili neku ideju. A dosta aparata nam je dostupno i dosta je tehnologije, dakle, na zavidnom nivou, ali mi ne umemo da je koristimo. Dakle, veći deo aparata koji posjedujemo, mi znamo samo da koristimo. Ja sam zato napravio jedan, evo da vam objasnim šta je u stvari, zašto je to sad multimedijalni. Ja sam napravio jedan SMS spomenik. Pošto ja mislim da ljudi nemaju memoriju, sećanje... Čiji je to spomenik? Samo nam to reći. Evo sad ću da ti objasnim. Znači, ljudi nemaju sećanje, ko nema sećanje nema istoriju, ko nema istoriju ne poznaje svoje spomenike, ljudi prolaze pored spomenika ne prepoznajući ih uopšte, tako da uopšte nije bitno koji je spomenik i možete da pošaljete SMS i da napravite vaš spomenik. To je u jednom smislu kritika društva koje zaboravlja ljude kojima treba se sete, a s druge strane poziv malo na akciju da konzumiraju umetnost, da dođu i da naprave sebi i treba da vidite kako je interesantno kad dođe čovjek pa treba nešto da napiše, da vidi šta je napravio za sebe i tako. Tako da je poziv malo na stvaralaštvo. Eto, to je ta multimedija, znači nije to ništa sad, ne znam, neka tehnologija, ali unutra je sve tehnološki. Ima tu još mnogo videa vezano za... To je interesantno. Ja glasam za ovo, da, meni je ovo recimo potpuno... U zenici oka šta se smenjuje? U zenici oka se smenjuje virtualni svet, pošto mi uopšte nemamo pa to je stara ideja nadrealizma, mislim, tog nekog postavke, mada se ona sad u stvari ostvarila, pošto postoje imate onaj Second Life ili imate te razne igrice gde je svet potpuno virtualan i potpuno našminkan, to je tako da sve to se smenjuje u zenici oka, to je to virtualno. Kada si razmišljao šta je to što je novo i što bi trebalo da predstaviš, šta je bilo nekako najteže i najveći izazov uraditi? Jer sada je mnogo teško iznenaditi publiku, dati im nešto novo što će ih interesovati. Sve je dostupno, sve može da se vidi i svima je sve nekako već viđeno. Pa da, pa dobro, najbolje ideje su već viđene, znači u ostalom to je svuda, znači kao jao, pa čekaj, ovo sam već negde video i tako dalje. U tom smislu nije bilo specijalno teško predstaviti neke svoje ideje, obzirom da
ono što jeste pogodnost baš te multimedije i toga jeste da ste vi sada bar a bar sa svetom u nekoj igri i da vam je dostupno bukvalno sve što tako da i moje ideje, ja sam se trudio da ne budu lokalne, nego da budu globalne, obzirom da ima ona stara priča da se ljudi na internetu svi ponašaju isto. Tako da ta globalizacija nas je u stvari i dovela do tog jednog, kako bih rekao, ujednačavanja gde su ideje kraljevi svega, pa eto to je... Koliko dugo još može da se posmatra, analizira i komentarišeš ova tvoja globalizacija? Pa da, može uvek. Ono što jeste bitno jeste da ljudi dođu, da pošto to sve, ono što je bilo interesantno je da to na internetu ne može da se vidi, onako kako jeste, pošto su to, ne znam, pleksiglasi veliki i tako, potpuno je drugi osjećaj toga videti to u stvarnosti i malo se u stvari ući u to, tako da je ono što jeste poenta umetnosti, mislim, i danas jeste da ljudi odu u galeriju, da vide... Koliko dugo će trajati do 14. maja. Hvala puno na gostovanju. Da vidimo šta se dešava sa jednim starim instrumentom. Znate da etnozvuci, muzika već neko vreme imaju potpuni primat na tržištu našem, a i evropskom. U stvari sviranje na originalnim instrumentima nekako je poseban izazov za muzičare, pa se mnogi vraćaju korenima.